Danas svet obeležava dan borbe protiv poplava i suša. I to na današnji dan u Srbiji, kada je pre tačno mesec dana Obrenovac bio pod vodom. Život u ovoj grad se još uvek nije vratio i mislim da će još dosta proći dok to konačno i ne kažemo onako ponosno. Biljana je moja sugrađanka, moja drugarica i pričale smo jutros kako se ona danas osjeća. Osjećam se možda isto, možda malo lošije, kako koji dan prođe. Nekad mi je bolje, nekad mi je lošije. Kako kad prođem kroz grad, onda sve me boli, ali šta da se radi, mora život da teče dalje i zbog ove naše dece moramo da nastavimo dalje, a i Obrenovac je veliki potencijal. Upravo tako, to je naš grad i svi jedva čekamo da se vratimo našim kućama. Biljana, da li ti imaš onaj osjećaj koji imam ja, da su nas već zaboravili? Ja mislim da jesu. Kada krene dnevnik na bilo koje televiziji, mi smo negde 3., 4. vest zajedno sa vestima iz čitavog sveta. Kada otvorite novine isto, nema nas. Ima nas među poslednjim stranama, kao da sam gledala neki ružan film i kao da se to desilo nekom drugom. Jer stvarno kad prođete ulicama Obrenovca, ono je stvarno tuga i žalost. Ružan film svima bio i svi smo mislili da sanjamo, ali nažalost bila je to surova stvarnost koja i dalje traje. Nadam se da nas neće zaboraviti i da će zaista kroz jedno izvesno vreme sve to proći. Gledamo samo država da nas ne zaboravi i da to sve ne prođe kao samo jedna senzacija u ovoj zemlji. Ja se nadam da tako neće ni biti, ali bit će valjda bolje. Nažalost u našoj zemlji svi uživaju samo u senzacijama. Kuća dobre muzike.